Bigfoot ili Sasquatch je po verovanju severnoameričkih indijanaca veliko, dlakavo, čovekoliko stvorenje koje boravi na teritorijama severozapadnih delova Amerike i u zapadnoj Kanadi, mada se u savremeno doba viđaju predelima velikih jezera i na jugu Sjedinjenih Američkih Država i predstavlja pandan himalajskom jetiju. Evo i nekih, odnosno 5 najzanimljivijih činjenica o ovom dlakavom stvorenju. Bigfoot je opisan kao primat visine 2 do 4,5 metra kada se uspravi veoma razvijenog trupa, male šiljate glave i neprijatnog mirisa, čiji su ostaci veličine oko 60 cm dugački i 20 cm široki. Za nastanak legende o ovom biću zaslužen je britanski istraživač David Thompson, koji je 1811. godine prvi objavio da je pronašao tragove ovog stvorenja. Od tada sve to su predstavljeni još 100 dokaza, snimaka, fotografija i crteža, ali nijedan nije odoleo ispitu nauke kao relevantan dokaz o postojanju Bigfoota. Najpoznatiji je video snimak Rogera Pattersona u Bluff Creeku iz Arizone 1967. godine, koji je i dan danas predmet mnogih rasprava i prepirki. Bigfoota su još viđali američki starosedeoci, neko ih zove indijanci, u predkolumbovo vreme, na zapadnoj obali Severne Amerike. Njihov naziv za to stvorenje se razlikovao od plemena do plemena, ali u svim plemenima opisan kao ljudožder koji teroriše urođenička sela. Njihova verzija ni malo ne liči na današnju, koja ga opisuje kao strašljivo biće koje se sklanja od ljudi čim ih ugleda. Mnogi naučnici smatruju da je to u stvari samo deo indijanskog folklora, priča za neposlušnu decu kojim ih roditelji plaše. Pitanje je zašto bi indijanci decu plašili njime, kada je divljina Severne Amerike već imala dosta pretnji koje nisu izmišljene, kao što su na primjer medved grizzly ili planinski lav. Primatolog John Napier i antropolog Gordon Strasenburg su iznali teoriju da je Bigfoot preživjela vrsta jednog primata zbog oblika glave i načina hoda, uprkos činjenici da su fosilni ostaci te vrste pronađeni samo u Africi. Postoje studije da je to u stvari oblik neandertalca ili homo erectusa, ali njihovi ostaci nisu nikada nađeni u Severnoj ili Južnoj Americi. Nauka čak tvrdi da postoji mogućnost da je to verzija velikog majmuna kao gorila, jer su klimatski uslovi za takvu vrstu protiv takve teorije. Veliki majmuni i njihovi ostaci su prisutni samo u tropskim geografskim širinama, nikad u umerenim. Mnogi istraživači koji su organizovali i učestvovali u ekspedicijama su proveli bukvalno po nekoliko meseci, pa čak i godine na terenu, i nikada nisu pronašli nijedan validan dokaz o postojanju Bigfoota. Jeffrey Meldrum je u svojoj knjizi tvrdio da je pronašao vezu sa fosilnim ostacima jednog od ranijih primata, ali naučna zajednica odlučno odbila takvu tvrdnju, jer je ta vrsta bila previše teška da bi mogla da hoda uspravno. Britanska naučnica, antropolog i primatolog Jane Goodall je na gostovanju u radioemisiji Science Friday izjavila na početku da je sigurna da oni u stvari postoje. Kako je emisija tekla dalje, Goodall je u nedostatku dokaza za takvu odlučnu tvrdnju promenila izjavu da je ona u stvari romantik i da bi volela da ovakva bića postoje. U posljednje vreme, zadnjih nekoliko decenija prošlog veka, pojavilo se i tumačenje da je Bigfoot u stvari vanzemaljac. Postoje nekoliko teza koje dokazuju vezu između pojavljivanja NLO-a i viđanja Bigfoota u nekom regionu. Uprkos želji da se sve teorije moraju uzeti u obzir pre potvrđivanja ili negiranja, ovu teoriju moramo smatrati šalom, najblaže rečeno. Teško je verovati da je Bigfoot u stvari Chewbacca iz Lukasovih Ratova zvezda, koji dolazi na zemlju da bi plašio indijance, pozirao pred kamerama turista ili se krio od imperialnih jedinica Dartha Vadera. Ekolog Robert Michael Pyle u svojoj knjizi Where Bigfoot Walks Crossing the Dark Divide, objavljenoj 1995. godine, tvrdi da ovakvih priča ima na svim kontinentima i među svim kulturama, jer ljudi imaju potrebu za postojanjem nekog takvog čovekolikog stvorenja. Dokle god se ne nađu čvrsti dokazi o postojanju ovog bića, naučna zajednica je odlučna u svom stavu da je Bigfoot samo deo narodnog folklora. Jeti, mitski snežni čovek, pripada redu kriptida, a znanost koja se bavi njihovim istraživanjem zove se kriptozoologija. Ova nauka se bavi istraživanjem i traganjem za još nepoznatim životinjama i levitira između znanosti i fantastike. Evo i nekih vrlo interesantnih činjenica o ovom neverovatnom gospodaru belih divljina, Jetiju. Legende o dlakavim čovekolokim stvorenjima koje žive u divljini prisutne su u mnogim kulturama. Međutim, biološki materijali kojim navodno pripadaju nikada nisu testirani savremenim naučnim metodama kojima se kvalitetni rezultati mogu dobiti već iz delića kose. Jeti ili snažni čovek obično se zamišlja kao velika dlakava životinja, nalik na čoveka koja najverovatnije živi na Himalajima. Mnogi očevici tvrde da su vidjeli ovakvu životinju kako nakratko hoda snegom prekrivenim planinama, ostavljući za sobom goleme tragove. Ponekad je u svedočenjima jeti sličan majmunu, nekada gotovo identičan ljudima, mada su ga viđali kao medveda, potpuno pokriveno krznom, čija boja varira od bele do crne. Neki tvrde da su im stopala slična ljudskim, a neki da su enormno velika. Prvi bitni opisi jetija datiraju iz 898. godine, ostavio ih je britanski istraživač Majora Wadella. Veliki tragovi u snegu najverovatnije su tragovi dlakavog divljeg čoveka koji živi u području večnog snega, napisao je tada Wadella. Royal Geographical Society Everest ekspedicija je 1921. godine pronašla tragove od divljeg snežnog čoveka na visini veće od 6000 metara. Od tada jeti se uspešno skrivao sve do ekspedicije 1954. Ekspedicija Daily Mail je bila sastavljena od znanstvenika i planinara, pretraživali su Himalaje mesecima. U njihovoj pratnji bilo je i 200 šerpa. Jetija nisu našli, ali su pronašli nepoznate tragove. Britanski tim koji je imao i nekoliko švajcaraca u svom sastavu, odnosno naučnika, objavio je da će istražiti DNK delove tela koje navodno pripadaju jetiju. U studiju će se ispitati kosa, kosti i drugi materijali iz kolekcije koju su prikupili švajcarski biolog Bernard Heuvelmans, a koja se čuva u muzeju u Lausanne. Naravno i nekolicina naučnika zajedno sa njim. Naučnici pozivaju druge sakupljače da im ustupe svoje uzorke na testiranje. Divlji čovek ima mnogo naziva, jeti ili migoji u području Himalaja, Bigfoot ili Sasquatch u Severnoj Americi, Almasti na Kaukazu i Orang Pendek na Sumatri. Ljudi su čuli uzbudljive priče i bezbrojna svedočanstva u snegu i blatu, videli su i fotografisali neobične tragove, nacrtali bezbroj crteža i skica, sakupili pregršti sasušenog i smrznatog izmeta i dlaka, što bi trebalo da pripada snežnom čoveku, ali nikada ni jedna njegova fotografija ili filmski snimak, trag ili otisak golemih stopala, niti bilo šta drugo nije razbilo sumnje i potvrdilo njegovo postojanje. Ostaju nagađanja, ali ostaje činjenica da jeti nikada nije uslikan, iako postoji bezbroj slika i crteža koji ga prikazuju po sećanju očevidaca. Također, nikada nije pronađen ni jedan materijalni dokaz koji bi nedvosmisleno potvrdio postojanje ovog mitskog bića. Ledeni čovek iz Minnesote će posle 40 godina ponovo biti izložen u javnosti. Misterizni stvor u bloku leda još od kraja 60. godina prošlog veka izaziva kontroverze, da li je pravi ili je gumeni. U svakom slučaju o njemu se opet priča, a evo i 5 misterioznih činjenica o ovom neverovatnom slučaju. Decenijama nakon misterioznog nestanka pojavio se poput Haleve komete, gotovo da privlači istu pažnju javnosti. Dakle, legendarni ledeni čovek iz Minnesota ili Minnesota Iceman je planiran da bude izložen u muzeju čuda u Austinu u narednom periodu u Teksasu. Nije mu to prvi put da se u velikom sanduku leda nađe pred svakim koji ima da plati kartu, jer krajem 60-ih i početkom 70-ih godina prošlog veka šetali su ga po vašarima i tržnim centrima širom Sjedinjenih Američkih Država. On je dugačak 183 cm i prvi put se pojavio početkom 1968. godine kao stvor iz Sibira ili stvor u ledu, jer je smešten u providnom sanduku koji je funkcionisao kao frižider. Čovjek po imenu Frank Hansen ga je u tom stanju izložio, tvrdeći da ga je lično otkrio. Prvo je tvrdio da ga je našao u Sibiru, ali onda je okrenuo ploču i priznao da ga je ubio u šumama Minnesote. Priznanje je privuklo i FBI, jer su ljudi iz biroa pomislili da je Hansen izložio nečiji leš, ali najzanimljiviji deo priče tek sledi. Kako se navodi u knjizi Bigfoot otkriven, antropolog je ispitao najstariju američku legendu, u stvari dva kriptozoologa, Ivan Sanderson i Bernard Heuvelmans, pregledala su ovo telo tragajući za dokazima da Bigfoot zaista postoji. Bilo je to u godini kada se ledeni pojavio na Vašarima. Par stručnjaka je smatralo da je biće stvarno pravo nepoznate vrste, a Sanderson je čak napomenuo da može da osjeti miris tela u raspadu kroz pukotine u debelom sloju leda. Također su verovali da je stvor zapravo kritika u evolutivnom lancu koja je nedostajala. Heuvelmans mu je dao i latinski naziv Homo pongoides. Nedugo zatim Sanderson je uspeo da ubedi nekoga iz instituta Smithsonian da pokrene zvanični postupak utvrđivanja autentičnosti. Međutim, pre samog početka istrage, njegov kolega Heuvelmans je navodno pravo telo zamenio lutkom od lateksa. Institut je izašao u javnost sa izjavom da je zadovoljan što je biće u stvari vašarski eksponat od gume i dlake i da su originali i oni koji su zatekli u stvari zamena zapravo jedan te isti. Jer Smithsonianovi istraživači su otkrili da je jedna kompanija na zapadnoj obali napravila Hansenu repliku ledenog čoveka i to 1967. godine, a ljudi iz kompanije koji su kreirali lutku nikada u stvari nisu videli original. Zaključak se prosto nametao. Posle obilaska zemlje 70. godina stvor i njegov ekscentrični vlasnik su se povukli iz javnosti. Ovaj slučaj istraživaju čuveni Lloyd Pye koji je vodio računa o čuvenoj lobanji, dete zvezda koja je sve osim ljudska. Video o toj lobanji također možete pogledati na našem kanalu. A onda je Steve Basti, gore pomenuti vlasnik muzeja čuda, posle 2 godine traganja našao Hansenovu polovicu pa otkupio zamrznuto biće ili gumenu verziju, šta god to bilo. Sve zavisi i sa kim pričate o ovoj čudnoj temi. Ljudi, ako se još uvijek niste subscribe-ovali na naš kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas, sami ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.